komentari su suvišni, znači prvo da započnemo sa jednim jedinim. Živjeli? Živjeli, Da nam osveži dušu. Živjeli, malo da osveži dušu, malo da osveži dušu. Da se vidi da nismo alkosi. Dobro pivo. Nego što najbolje srpsko. A sada? Sada imamo mleka. Ovako. Dobro je, nego šta? Ne, ovo nije dobro, ovo je... Dr. Milk, Dr. Milk, mleko. Je, brate, dobro ste čuli, nije Dr. Dre, nego je Dr. Milk, brate. I upravo tako. Upravo tako, i sa nama je... Sa nama je, kao što ste već vidjeli, najljući sos na svetu. Znači, evo, ja ću da napravim bolji uvod. Ovo je čista... Evo, znači, ja ću napravim bolji uvod u ovu papričicu. To je ovo ljuti sos. Ovo je čista pulpa Caroline Reapera. Ovo uvodi ovo pravi naš domaćin iz Daskovca, kako se zove. Imate na kupujem, prodajem, ovo uzmete, kucite cepuguzac i čovjek pravi čistu pulpu Caroline Reapera, kao što možete da vidite. Što je 100%, ima, kako se beše zove, Scovilleova skala. Ovo ima 2.200.000 ovih boraca na toj skali. Sada, kako se zove, znači ovo je 15 papričica, znači ovdje samleveno i znači nema ovdje ništa drugo sem ljutog. Znači ovo su samo, papričice, nema ništa drugo. Ovo je Dante opakao u jednoj teglici. Tako je, znači nema ništa drugo sem tih ljutih papričica, znači nema aditiva, nema kuraca palta, samo samlevene paprike, eto, samo ovo samlevene. ni Meksikanac, direktno kod novinara. New Mexico je. Ovo ne bi ni jedan Meksikanac, čak iz New Mexica direktno ne bi smeo, ne bi imao meksikanska muda da proba ovo. Čak ni da ga daš da se ne portuje. Da ga lisne ne bi smeo. Možda se pitate zašto se ovo zove cepoguzac. Zato što kada odete na WC šolju nakon korišćenja ovog čuda, dupe vam bude iscepano. Opa, šta smo ovdje doneli? Sve kašike, sada. Ovo će biti ekstremniji nivo, da sklonimo našeg legendarnog našeg sponzora, Apatinska pivara. Samo sekund. I... Čekaj, ne mogu, sad čekaj. Neki Apatinska, kako je? Čuti. Sekund. Ako uzi, jebate. Ne, mora piše gdje je proizvedeno. Mislim, iz Republike Srbija, hoću da kažem gdje se... Ne veze, neka je Apatinsko pivara. Da bude našoj duši lakše. Eto, kako se zove, sada mleko pripremamo da ne... Da, čisto da... Mora se pripremiti jer bez mleka ne može voda. Sad ovo mi klizi ruke, treba će mi nešto... Čekaj, stani. Evo ga, pa vidiš, evo ga, sad ne klizi, vidiš brate da mi klizalo, evo ga. Pazite se, pozdrav za Janka. 100 ml za gospodina. Ako već taj dečko ima muda, neka proba cepoguzac. Koji je izazov za Janka, brate. Da li ima dovoljno velika muda da proba cepoguzac? Jer cepoguzac je znači sprej! Sada kako se zove ovo je, znači liter mleka spremno, znači to će da bude što, brate. I sada, znači nismo pičke, tako da ćemo uzmemo kašičicu cepogusa, jel? Kašičica, ne prstofa, ne, nego kašičica, brate. Evo ja sam probao tako dana, znači zvali me u 7 ujutro ova Bex služba, čovjek iz Daskovca to ono, mislim Bex, ono, tako ja sam lizno. Tako da... Možda osjetiš ajvar smrti, brate. Ko ajvar je? Ima miris ajvara, ali poprilično... Miriši na smrt. Jako, nekako... Morate... Probaj duže da ga mirišeš. Morate sami da ga... Ne mogu da... Ne mogu da prestanem da mirišem. Samo što.
Ajmo. Dobro, znači vidi, koliko ja uzmeš ti, znači stani, znači. Ček, ne vidi se ništa. Znači stani da se vidi, znači da se vidi kako se uzme, sad koju kameru hoćeš da gledam? Obe, gledaju obe. Obe, evo obe. Nije valjda. Nemoj biti lud. A uzmi ti toliko, jebote, moraš i ti. Više. Ja vidi ga, jeb. Ovako. Ajde, uzmi. Alo. On će da umre. Dobro, stani, ajde ja. Čekaj, curi. Ajde, pojedi. Evo sam ja, jednu veliku. Sa žvaćim jaje. Žvaćim. Stani, ovdje se zatvori. Stani. Evo, moji red, ajvar. Au, jebote. Uzimaj. Ma jebem se, neću me. Hoću ležati do kraja ovoga. Uzmi smo kašicu. Mate. Pa crveno jemo, mate. Nemoj. A sve ljusi, ja te sve... Ubio se. Ma jebe mi se tera. Evo to jebote. Jebem ti, dede, jebem ti. Au, jebote. Kaže, stojan. A što peče? Koji bol, jebote. Au, jebote. Se jebavaš. Može kurac. Donesi mi. Koji da te jebe. Svi si mrtvi. Jebim ti, me peče. Te mi peče. Donesi sagende. Ne mogu da ustanem, jebote, ne mogu da ustanem. Nije mi dobro. Sad pusti dorcu, da ti si... Jebim se, puši kurac, bre. Kakvi dorsi, brate, boli me stomak. Alo. Jebote. Pa me boli stomak. Alo. Jebiš. Jebe. Nije mi dobro.
Ne, bukvalno vidi dobro. Čujem se maramice. Brzo. Nije mi dobro. Boli mi stomak, jako. Više. Jednu već. Onda sam ja ruki umazao paprikom i na lice stavio. Jebote, sam mi cijelo lice gore od paprike, jebote koji se. Gdje su mi? Ja se čekao da donese slanine, jebote, zato što slanina ima mast, a mast ubije ljuto. Sad ću Da pojedemo? Da, to mora da pojedemo, zato što mast ubije ljuto. Evo za ove ljude koji nisu znali, mast ubije ljuto. Da bi preživjeli u ovo stanje agonije. Bukvalno fakta. Ja ne znam koliko ovaj video može postati odvratniji, ali odvratniji od ovog nećete vidjeti na ovom kanalu. Ovo je najodvratniji video koji ćete vidjeti ovdje. Ali ja sam sad bio u WC-u. Ovo govorim za ljude koji žele da prođu kroz ovo. Ok. Evo, znači kao što možete vidjeti, domaća slanina iz sela, iz najbolje. Ajde sad, iz najbolje. Daj mi za jedan slaninu. Evo ti slanina uzme domaćine, evo ti celice prekriste. Mućka je pustiva. Ja nisu usta, pomijeme, stomak me boli. Ovo je čista mast, dobra, samo znači treba mući još pustiva. I ono stvarno ćeš. Vidite sam, odmah sam je to. Što slanina ubije ljuto i efekt ljutine. Što masniju slaninu nađete, to je bolje. Znači slanina, znači što masno ubije efekt ljutine. Što slanije slaninu možete nađete, to je što masniju, to je bolje. Uzimaj bote da te boli. Okej. Znači bio sam u WC-u. Izvršio sam veliku nuždu ako ikoga interesuje. I samo ću da kažem, Cepoguzac je opravdao svoje ime. Ja sam, kad sam brisao, bukvalno sam krvi. Kao, napravim ih tebe hemoroid. Ovo ne bi požao ni najgore ne peče. Peče jeboj mu mater. Ne vredi, znači ja ne znam. Sada će bude lakše. Lakše malo posle slanine odmah jest. Malo posle slanine lakše. Ovo je zvanično, pa mislim logično da je najljučija stvar koju sam u životu probao. Pretpostavljam da i ti ste. Gdje ne? To je bilo lakše. GTA Vice City, ko nije pikao, Stories, GTA Vice City Stories, ova muzika iz Storiesa, znači, ako hoćete da budete gaseri, odigrajte celu seriju GTA, evo hoće da prvi, brate, ali odigrajte celu seriju, brate, Vice City-a. Vice City je običan tamo. Odigrajte celu seriju Vice City-a. Nema serije, to je Vice City samo. Nema tu serije.
Znači, instant stomak je toliko, nakon, kada unesete u sebe, znači na početku, ovako, kao ljuta paprika najobičnije. Nakon 30 sekundi, počinje mnogo jače da udara, znači, počinje toliko jako da peče u ustima. Da. Mene je grlo toliko bojelo sada. Da, jebote, grlo. Grlo, kao da, ne znam, kao da imam upalu grla, onako prehladu, samo na kugli. Da, jeste, baš. I ne mogu da zaustavim. Zato sam u jednom trenutku... Nisam mogu da pijem mleko. To ne znam za tebe, ja sam u jednom trenutku uzeo i mleko sam što sporije pio. Mene bolelo Bolelo je i onda trenutku kad sam uzeo mleko pijem, onda se ublaži bol. Ali, zato sam jednom trenutku uzeo i polako pio mleko da bi što duže pio nešto. Da ima tečnost tu, jer toliko je bolelo. I onda, nakon tog bola u grlu, dok se to spustilo kroz sistem i ušlo u stomak, kad vam uđe u stomak, jebali ste ježa u botku. Toliko krenuo jako da boli stomak, otišao sam do WC-a. Da, jeste, znači ovo je stomak, i sad me boli stomak, stomak će da vas boli cijel dan. Jedno zbog slanjenja možda neće. Znači, to je bio cepoguzac. I ja ovo ne bi cepan. Ja ovo ne bi preporučio ni najgore neprijatelj. Znači, ovo je agonija, ovo je gore nego... Bolje da sam... Znači, pre bi izabrao da me Mike Tyson udari u glavu nego da sam ovo probao. Mike Tyson. Ali znači, ne mogu boli me, znači, još koliko me boli stomak. Ovo mi jako boli. Ja sad čekam da to sve prođe. Kad prođe kroz stomak da ga razradi želudačna kiselina, a to će trajati. Hoće. Da, čim prođe, znači... Ovdje boli.